Reč dojka je evokativna, kao za žene, tako i, kako za žene, tako i za muškarce, te podsjeća na zadovoljstvo, čulni užitak, ali isto tako i na bol, poniženje i muke. Često značenje ženskih grudi određuju drugi, deca, partneri, lekari, ali i savremena kultura. Usled neznanja, karcinom dojke se i danas opisuje kao najstrašnija bolest i uvek se vezuje za dugo i mučno lečenje koje je praćeno sigurnim smrtnim ishodom bez obzira na primenjenu terapiju. Ali da li je uvek tako? Pravovremena dijagnoza znači dobru prognozu. Autorka na originalan način opisuje svoju borbu sa opakom bolešću. Postepeno nas vodi od momenta saznanja dijagnoze, prihvatanja bolesti i spremnosti na borbu, te procesa lečenja u sva razmišljanja i nedoumice koje je imala tokom procesa. Kome je namenjena ova knjiga? Po mom mišljenju, svima koji će se susreti sa dijagnozom karcinoma dojke tokom života, bilo lično ili neke njima bliske žene. Namenjena je i zdravstvenim radnicima koji zbog empatije prema bolesniku žele da sagledaju bolest iz druge perspektive. Ovo je bio tekst doktora Milana Ranisavljevića, hirurga. Knjiga nam u vidu dnevnika pripoveda o svom ličnom iskustvu u borbi sa karcinomom dojke, počevši od samog saznanja o tome pa do potpunog izlečenja. Želja za ozdravljenjem i velika volja za životom je ono što našu autorku vodi ka putu izlečenja i pobedi života. Ono što se posebno ističe je želja za očuvanjem dostojanstva, potvrđivanjem sebe kao ličnosti, a to gospođa Vlajin vrlo uspješno postiže jačinom svog karaktera i prikazom sebe kao žene, majke i uspješne poslovne žene. Autorka je imala želju da podstakne, ohrabri, razume i pomogne svima onima kojima je prijateljska ruka potrebna. Iz knjige zrači optimizam, prijateljstvo, bezgranična ljubav i ono najvažnije, vera u izlečenje i volja za život. Ljubav, vera i volja, ponovo ponavljam. Dobroveče, dobrodošli na ovo lepo druženje, na jedno, da kažem, druženje koje će, ja se nadam, ostati u sećanju, a ona koja nam je ne ulepšala i koja će nam ulepšati ovo veče je Sonja Vlajin i molim vas pozdravite velikim aplauzom.
mi večeras slavimo život, ljubav, veru i nadu, i nema tužnih emocija i to će vam Sonja i pokazati. A evo sad će vam se i Sonja obratiti. Sonja, izvoli. Dobro večer. Ja moram na početku da se zahvalim gospođi Mirjani Delić, direktoru Rajku Sekuliću, što uvek imam njihovu podršku kad nešto treba da organizujemo i što nismo ustuknuli pred svim merama zabrane, što nismo vreme, nas nije sprečilo da ovaj događaj realizujemo. I mislim da ako nakon ovoga bar jedna žena ode na pregled i spasemo bar neki život ili apelujemo na svest, na potrebu za edukacijom, ja ću biti srećna. Da kažem nešto i o knjizi? Da, pa evo, prvo i osnovno vidite da smo se sve urozili i da je sve oko nas roza i ja, naravno. Sonja će nam objasniti zašto izgleda ovako knjiga. Sonja, molim vam objasniti. Pa evo, vrlo je jednostavno, sam izgled knjige treba u stvari da asocira o čemu se tu radi. U Srbiji je dan borbe protiv raka dojke 20. mart. A u svetu međunarodni je 24. oktobar, pa mi malo kasnimo sa promocijom zbog štampe, ali smo se uvrstili eto u novembarske dane. Ružičasta boja je zaštitna boja borbe protiv raka dojke, kao i ova stilizovana ružičasta mašna koju ovdje vidite, i ružičasta ruža. Znači u Srbiji 20. marta sve što ćete videti, taj dan se zove ružičasti dan i u znaci su mašnica i ruža roza. Pa sam ja htela da knjiga ima to kao omot, da bude ružičasta na divnom belom papiru i ja nju zovem mala knjiga za svaku ženu. Namjerno preskačemo naslov, to ćemo kasnije da vam objasnimo. A naslov povezuje i hirurga. Pročitala sam na početku ove reči koje su onako malo zvučale meni, barem dok sam čitala, mislim i vama, ne baš tako pozitivno, sve ostalo je puno vedrine. Pa Sonja, ja moram da te pitam, a to je kada smo nas dve razgovarale, kako si ti odabrala svog hirurga da objasniš onim našim damama izbor tvoga hirurga? To je ovako vrlo teško objasniti, ali iako reči su možda bile suviše profesionalne na početku, hirurg je meka duša i recimo da ima jedan divan osmeh. Tako da u knjizi je detaljno opisano kako sam ja izabrala hirurga, pa neka to ostane eto malo da vas zagolica, inače kažem ovim. Dobro, dobro. A zašto baš ovaj naslov? Evo sad ću da vam pročitam. Sonja je rekla kako je birala hirurga, ali kako se on ponašao, kaže jedan teo. Kada je posle jedne intervencije ili već pregleda kod njega, postavljam bezbroj pitanja, a on strpljivo, kao i svaki put, kaže samo polako. Pa onda na još jednom delu, kaže ovako, kada je trebala da izađe iz bolnice, samo da se snađem gde je ta 45. strana, kaže 30. mart, osjećam se dobro i mislim da ću uskoro izaći iz bolnice. Samo polako, rekao je doktor. I zato je naslov ove knjige samo polako. Sonja je citirala reči svoga hirurga i to samo polako ima baš onako jaku moć za ovu knjigu. Dobro, Sonja, hoćeš nam reći, sad mi namjerno izbjegavamo sve ono što je tužno, a ono što je sjajno i divno, hoćeš nam reći tokom lečenja i tokom svih tih tvojih pregleda, kakva je bila podrška? Koga si najviše imala podršku ili ko je sve ti je bio podrška? Pa da kažem prvo, knjiga jeste, vidjet ćete kad pročitate, knjiga jeste o bolesti, ali je vrlo pozitivna i nije strašna, ružna ni neprijatna. Čita se veoma jednostavnim jezikom pisan i vrlo pitka. Podrška, vidite, podršku morate da imate kad saznate da imate rak. Imala sam ja podršku i prijatelja i porodice, od porodice imam muža i sina, ali to da biste
uspešno vodili borbu protiv raka, verujte da nije dovoljno. Najvažnija stvar je sačuvati psihičku stabilnost, da znate sa čime se borite prvo, dobru dijagnozu, a onda vam treba lekar u koga imate poverenja, jer bez toga nema borbe. U kući je divno što imate nekog ko vas razume, to je, sve stoji, ali ako nemate osobu kojoj verujete i bukvalno prepuštate svoj život, onda je to jako nezgodno. Mora se imati podrška nekog stručnog lica. Bez toga je borba teška, teška. I često se završi i nekom stranputicom, od lekara do lekara, pa onda alternativne metode, pa ne znam ovo i ono, a vrijeme odmiče. Tako da, u svakom slučaju potrebno je da, kako da kažem, da to slobodno pričate o svojoj bolesti. Ja sam išla do zadnjeg dana na posao. Znači, i ne kažem, imala sam podršku kolektiva u smislu, meni je podrška da me niko ne tretira kao različito, diskriminišuće, zato što imam rak. I mislim da to da ja nisam rekla krajem novembra, ne bi niko ni znao. Ja sam uveliko radila i išla i na seminare i na predavanja na Institut za moderno obrazovanje. Radila sam savršeno svoj posao i onog dana kad sam saznala da treba da idem da se operišem, ja sam bila na fakultetu, ugovarajući i dalje posao, kao da do operacije neće ni biti, mislim. Šta ću kad raditi, svoje obaveze, tako da to je najvažnije, treba pričati o bolesti. Ja sam eto mojim kolegicama to crtala čak, kad bude tu je, evo ga ovako, mislim, nije to nešto, mi imamo do duše još uvek predrasude prema bolesnicima od teških bolesti, ali jednostavno treba razbiti te granice. I to je jako bitno, da idete na posao, da pričate o tome, da se ponašaju, svi prema vama treba se ponašaju sasvim normalno. E, to je malo teže uspostaviti taj kontakt, ali podrška okoline, radno mesto, gde ćete vi raditi, nećete misliti na bolest. Jako je bitno i kažem da imate dobrog lekara, u kome verujete, to je najvažnija stvar. To će vas rasteretiti mnogi briga. Meni kad smo i ti pričali na tu temu podrške, pitala sam ti pa jel te vozio sin, muž, šta si mi odgovorila? Taman posla. Znate, ja, moj sin kaže, jao Bože, sramota me da te, kako da kažem, ne vozim. Pa ja kažem, im potrebno, nisam invalid, mogu da se krećem. A druga stvar, svaka kontrola, odnosno svaka poseta lekaru, to traje satima kad odete. I onda svako ima svoje obaveze i treba sediti tamo satima da čeka mene. Što je meni baš stvarno bilo bez veze. Tako da ja to nisam očekivala uopšte. Ja poznajem taksi, vratim se, taksi kad završim i gotovo. Tako da tek kad je trebalo, mislim, ja sam rekla kad bude trebalo ja ću zvati. I zvala sam kad trebalo se, vozim u bolnicu da imam prtljage, da dođu po mene i tako. A za ovo ostalo kretanje, zaista nije to to. Ono što se meni sviđa kao podrška su porukice đaka, tvoje đake. Jeste, ja sam zvinjam đacima, zaboravila sam za podršku đaka. Kaže, dobili smo vaše pismo i nadamo se da ste dobro. Mi kao i uvek ludi, a pomalo tužni posle vašeg pisma. Prvo poluvreme utakmice igramo bez vas, ali nadamo se da ćete nam se pridružiti u drugom poluvremenu i da ćemo zajedno pobediti. Volimo vas i sve najbolje želimo. Napomena za nastavnicu, obavezno da se vidimo na maturi, vaš 8.2, sam dobro rekla, 8.2. Pa onda, profesorice, šaljamo vam pozdrave i podršku Strahinja, ja i ceo moj razred, nadamo se da ćete pobediti u vašoj bici. Puno pozdrava i ljubavi vam šaljemo svi. Ovo mi isto dobro. Zdravo nastavnice, kako ste? Jel pobeđujete u vašoj borbi? Nastavnice, kako ste? Je li nam je bolje? Kako je prošao pregled ako je bio? Stalno razmišljam o tome, baš mi je drago da ste dobro. Evo, javila sam i razredu, svi su srećni za vas i šalju vam pozdrave i također i Strahinja. Evo sad ovo što sam vam pročitala, celu knjigu dok sam ja barem čitala sam se smijuljila. I ove porukice i sve što je Sonja napisala u knjizi, zaista imate potrebu da se nasmejete i da zaista je doživljavam, ja sam je barem doživala tako uz osmeh, ali ko poznaje Sonju zna da je ona baš takva. Ja na moju sreću nisam
je, nisam tad komunicirala dok je trajao taj period malo suza i svega, ona je došla kod mene sa osmehom, a i pre dolazila sa osmehom. Dobro. Sanja, jel ti želiš nešto da pročitaš damama za neku poruku, za... Hoću, nego moram da kažem da su me deca rasplakala to jedno veče. Ja nisam verovala da moji đaci tako su odjednom sazreli nekako, sastavljali su takve mailove podrške. Ja nisam navikla na njih takve prosto, pa sam se rastužila tu jednu noć čitajući šta su oni pisali i tako sam malo zaspala onda o tome. Ali bilo mi je drago što su pisali i bivši đaci, Strahinja i Anđela su moji bivši đaci, ali pisali su sve vreme i sadašnji i bivši, tako da sam rado s njima komunicirala posle. Pročitat ću evo jedan deo sa samog početka, 23. oktobar, pošto je to dnevnik, prvi deo knjige, gde sam ja pisala baš stvarno šta se kad radilo. 23. oktobar 2019. Svanulo je. Rađa se lep, sunčan dan. Za mnoge aktivnosti, želje, snove, lep je, osim da vam neko saopšti da imate rak. Nije lep za onoga ko čuje i prima takvu vest, a ni za onoga koji saopštava. Nije lako biti ni sa jedne ni sa druge strane. Spremam se na put u bolnicu. Sa sobom nosim strah, nadu, skrivene suze, ciničan osmeh. Odlazim sama. Ne želim nikog od porodice da ide sa mnom. Ispunila me je neka silna hrabrost. To je moj rak, moja bolest, moj problem. Pokušavam da nadjačam strah u sebi, da pobedim u unutrašnjoj borbi između straha i nade koja se odvija u mojoj glavi i u svakom delu mog tela. Kako da prihvatim dijagnozu i pomirim se sa onim što ću slediti? Ne želim nikoga da opterećujem time. Mnogo očekujem od današnjeg dana. Očekujem istinu. Svaka istina bolja je od neizvesnosti. Mesec dana je dug period kada nešto čekate. Opteretila sam samu sebe različitim aktivnostima da ne bih mislila o zloćudnoj bolesti. I uspela sam. Sačuvala sam psihičku stabilnost i čini mi se da će sve to kasnije da mi bude dragoceno. Evo me u bolnici. Pre mene je samo jedna žena zabrinutog pogleda, pomalo suznih očiju, ali ne plače. I izlazi i kaže, rekli su mi da se javim u utorak i da ponesem. Nisam čula šta da ponese, jer su me prozvali, ali neko doktora. Sestra mi je saopštila da je doktorica zakazala biopsiju za 20. novembar i dala list sa uputstvom šta sve treba da spremim za taj 20. novembar. I to je bilo sve. Pola sata boravka na Institutu za onkologiju. Moj prvi boravak je pravo razočaranje. Ne znam šta da mislim. Kakav sam to pacijent kad ne zaslužujem ni 5 minuta pažnje. Jasno mi je da doktorica želi patohistološku analizu tkiva iz polja mikrokalcifikata da se potvrdi ili negira činjenica da imam rak. Ipak sam bila tužna što mi se nije obratila. Moje očekivanja od instituta bila su mnogo veća. Mislila sam da će se nešto značajno dogoditi, da će neko obaviti neki pregled i saopštiti mi nešto više o potencijalnom raku, da će me neko stručno lice informisati i o vrsti i toku lečenja. Institut za onkologiju, to zvuči veoma moćno. Treba samo da uđeš i problem je rešen. Shvatila sam da nije tako. Tog dana sam još nešto shvatila. Da sam samo jedna od 1000 žena koje prolaze kroz institut i imaju rak. Plašim se da uskoro ne postanem bez imena. U povratku do kuće razmišljam šta da radim, da mi što pre prođe vreme od mesec dana neizvesnosti. Biće to drugi mesec neizvesnosti. Napušta me snaga, tonem. Ipak, poslednjim atomima snage razuma i tela potiskujem crne misli. Nabacim osmeh na lice, idem na posao, ne mislim na rak. Kad padne noć, onda smo sami, rak i ja. Noću plačem, daleko od pogleda drugih, daleko od pogleda mojih najbližih. I tako mi je potrebna ta noć, crna, tiha, puna tajni. Ponekad jedva čekam da dođe, da se isplačem. Počinjem da vodim dvostruki život. Danju radim i ponašam se kao da je sve sasvim u redu, a noću plačem. Ta formula odlično funkcioniše. I dani tako teku, na izgled sasvim obični i bezlični,
svi nalik jedan drugom, ali u stvari svaki je bolniji od onog prethodnog. Približava se 20. novembar. Sonja, ja bih želela da ti isto ispričaš tu priču. Počeli smo sa pričom o hirurgu i mene je najviše oduševilo njegova stručnost, naravno i tebe, da objasniš kako je on rešio tvoj problem karcinoma, na koji način, da si ti jedina u Srbiji koja je na taj način izlečena bez, ona nije imala ni hemioterapiju, to ćete naravno pročitati sve u knjizi, ali da nam objasniš koja je to, kako si me lijepa, četiri uslova je ima. Pa ja prvo moram da kažem da je hirurg trebao da dođe večeras, ali eto, iz opravdanih razloga zaista nije mogao, pa bi eto imali bolje objašnjenje. Ja ne bih u neku stručnost zahvata ulazila, ali ono što je meni bilo drago, to je što se čovjek potrudio da zaista pristupi personalizovano mom problemu i od standardnih metoda koje se inače radi, mastektomija dojki i poštedna operacija, ja sam završila na nekoj trećoj metodi koja mi je sačuvala zdravlje, nije bilo zračenja, hemioterapije. Bio to eksperiment, ja jesam prva i jedina u Kamenici tako operisana, ali eksperiment koji je uspeo. Eto, bilo je mnogo uslova potrebnih da se to može izvesti. Nismo znali dok nisam ušla u salu da li je to moguće. Hirurg je rekao, to ćemo znati u sali. On je divno zamislio, ali da li može, to ćemo znati u sali. I u sali je ispalo, kad sam se probudila, ja sam sad stavila ruku, videla da je sve okej i znala sam da je moglo. Tako da sam se fino osjećala baš. I evo, to baš fino, 14. mart. Danas ručam u mom omiljenom restoranu, moja porodica i ja. pH nalaz zaslužuje da se proslavi. Od prvog dana kada sam operisana, pa sve do danas, moja sreća neprestano raste. Sreća je za mene kada se dešava nešto lepo, a ja na to nisam uticala i ne mogu da utičem. Sreća je tako stanje uma i tela kada sve u vama treperi, kada krv ne teče, nego struji, vrela. Iz očiju vam iskaču milioni iskrica, noge ponekad ne možete da pokrenete, a ne znate zašto. Nebo vas odvuče visoko, visoko, a tlo se ljulja pod nogama. Veter prijatno polako duva, oko nas je šuma. Drveće se lagano njiše, kao da sluša neku meni nečujnu muziku. Uživamo na terasi dok čekamo da ručak bude poslužen. Ručat ćemo ipak unutra zbog vetra. Osmeh mi ne silazi sa lica. Želim da delim svoju sreću sa svakim gostom u restoranu, sa svakim čovekom koga sretnem. Dan je obasjan mojim osmom, a koronavirus danas za mene ne postoji. I ta korona, u celoj toj priči je i korona bila. Kako si ti reagovala na tu koronu? Meni je bilo to, meni je to toliko slatko bilo kad si došla iz bolnice, kao korona i šta sad, ti pobedila raka, tebi se treba korona nešto dala. Ja uopšte nisam shvatila šta se tu događa. Kad sam došla u oči onog 15. marta kada smo dobili te zabrane, ja vidim da su se svi nešto uplašili, ja još uvek ne kapiram u čemu se to radi. Tako da, bilo mi je strašno, nisam mogla da izađem iz kuće. Evo moja prijateljica Nada iz Novog Sada me spasla. Donela mi je prve maske i rukavice iz Novog Sada i rekla sam, tada sam to učinila i neko me je prevario, da se ne izljubimo, nego se na distanci razmenimo ovako maske, tada i nikad više. Za mene to ne postoji. Tako da, bilo mi je drago što me je spasla, donela mi sve to, okrenula se i otišla na ulici. Jer smo se plašile, ja sam mislila da mi je organizam zbog totalne anestezije jako slab, pa nisam smela ni da joj priđem. A ona je opet normalno savjesna, kreće se među ljudima mlada i nije želela da nikako nosi mene na savjesti da ja dobijem nešto od nje. I mi smo se tako udaljile, kao da se ne poznajemo, ona mi predala paket, rukavica i maski i otišla u Novi Sad. I to je bilo tako meni strašno, kad sad čitam, prosto ne bi to nikad sebi dozvolila, pa makar dobila i koronu od mlade. Da tako se udaljimo, ali tada sam tako osjećala,
rovita sva izašla, ne znam, svi se nešto, svako se svako boji, svi se sklanjaju. Ja sam, baš mi je, čini mi se da mi je to bio ružan postupak što sam učinila, ali tako je bilo onda ovaj. Ajmo, mi dokazujemo da se ne bojamo korona. Ne, oprez da, ali strah ne treba. Šalimo se, nema. Kad je stvarno došlo da se dogovorimo oko ove promocije, naravno mi smo mislili da će to bude puna sala, sve, da bi, da, juče već prekuće, kad to rekli, da će nas 15 puta čula telefonom, pa ne, napolju ćemo, pa nas kiša omela i evo zato je ovako, znači mi smo rešili da je napravimo promociju i napravili smo je na ovakav način, jest da smo malo podeljeni u dve prostorije, ali ovo je odlično. Da li želiš još nešto da pročitaš? Ili da ja čitam ono o ženama? Čitaj ti. Meni je, cela ovaj, knjiga je meni jako lepa, jer sve stalno se vraća na žene, na žene, na žene. Dragi muškarci koji su ovde prisutni, žao nam je što niste opisani u ovoj knjizi, sem hirurga. Poštovani drage žene, što pre shvatite na fizički izgled, izvinite, što pre shvatite da fizički izgled nije ono što treba da vas definiše, bit ćete srećnije. Naučite da volite samo sebe, bez obzira na fizičke nedostatke, bez obzira na vašu spoljašnju nesavršenost. Istaknite najbolje aspekte vaše ličnosti. Nosite ono najbolje u sebi sa ponosom. Kada to budete znali, bit će vam sva vrata otvorena. Ulažite u vaše obrazovanje, kvalitete života, lepotu i zdravlje. Samo žena zadovoljna sama sobom nosi tu čarobnu, neobjašnjivu, a tako magičnu energiju. Kada se oko vas formira zaštitni energetski štit, shvatit ćete koliko ste moćne, nedodirljive, a u isto vreme ženski ranjive. Tako možete sve da poželite. I ono što se meni isto jako sviđa u ovoj knjizi, ja sad imam slobodu da čitam ono što se meni sviđa, izreke o zdravlju. Zdravlje je najbolje bogatstvo. Budite oprezni, kada čitate knjigu o zdravlju, možete umreti zbog štamparske greške. Zdravlje ne na usta ulazi. Doručkuj kao kralj, ručaj kao princ, a večeraj kao prosjak. Pacijent koji se pomiri sa činjenicom da je bolestan, nikada neće ozdraviti. Rana koja se krije, sporo i teško zaceljuje. Iskoristite svaku priliku za smeh, to je najjeftiniji lek. Sonja u knjizi, sem toka bolesti i onaj deo gde je objašnjeno sve šta znači uopšte ta bolest, priča i o nekim drugim stvarima, meni si pričala o drugim stvarima, da si ti svoj život skroz promenila. Kako, Sonja, šta to znači? Posle bolesti. Tako je. Posle bolesti promeni se to vrlo jednostavno. Treba, u stvari, sve to ide, naši strahovi i lečenje i kako ćemo držati iz mozga. I onda posle bolesti promenite u stvari prioritete u vašem životu. Jer do tada sagledate da nikada niste imali vremena za sebe, možda niste otišli na nešto što ste planirali, niste otišli na pregled, posle toga prioriteti postaju sasvim drugačiji. Ja sam postala sama sebi bukvalno najvažnija. Ne baš sebično i da kažem, nije mi to nekako ni teško palo, ali tako treba da mislite. Da i promenite onda sve, interesovanja, ishranu, vaš život, životne navike, stilove, mnogo šta se promeni i to ide spontano. Sasvim i doprinosi vašem oporavku i psihičkom i fizičkom. Divno. Da li neko, možda ima neko pitanje, slobodno pitajte ako želite nešto da vam Sonja iz svog iskustva kaže. Slobodno ako imate nešto, ili da možda ako ste bili u situaciji sa njom, Nadu, ili imaš nešto da nam kažeš? Pa ne, samo da nismo eto tad popili tu kafu, nismo se zagrali, ali oprostit ću. Dujem kafu, nemo. Je li ima još neko pitanje?
Ovde moram, izvini Miro, a ovde je i medicinska sestra iz Kamenice, da tek toliko da znam. Jel nije Dana? Nije Dana, ovo je Jelica. I taj famozni lift, jel nije Dana? Nije. Dobro, ja ću pročitati još dva citata i mislim da smo objasnili i ispričali ono što je najbitnije. Kaže ovako, Sonja Vlajin, bez zdravlja nema sreće. Tek sada mi je jasno da sam čitavog života bila srećna, a da to nisam znala. I ja opet moram da ustanem, zato što je ovaj gospodin, ne, jeste da nije tu, ali prenećeš, gospodin Milan Ranisaljević, doktor, kaže, bilo što da kažem o zdravlju, imam utisak da sam to već negde čuo ili pročitao. Ja se zahvaljujem doktoru Milanu što je odradio svoj posao maestralno i što je vratio naše Sonji osmijeh. I molim vas da je nećemo više pričati o knjizi. Knjigu možete ako želite da kupite, a svi ste pozvani, izvolite ovde na ovaj mali koktelčić koji je Sonja priredila za vas. Ili možda još nešto želiš da kažeš? Želim da kažem da u bolesti nije sve tako crno, sve zavisi iz kog ugla gledate i da bolest ponekad može da vam donese i nove prijatelje i da vam bude baš onako drago. U svakom zlu ima i neke lepe stvari i neka iskrica sreće. Tako je. Hvala vam svima. Evo, slobodno možete preći ovamo da se poslužimo malkice. Knjige su ovde, ako su želite tamo. Budemo pravi.